sudnicama, kako ste narode? Osjećam kao da nešto miriši, neka hrana, nešto. Jel da ima nešto? Pa ima. Pa naće se nešto. Aaa, naće se nešto, nešto su mi bila plaho dobro obećala i sad mi kažu naće se ovdje nešto. Ovdje vas da nešto ima. Jesi mi se sredila, jesi mi dobro. Bitna je dobra duša. Tako je, tako je. Da ima Vujrum, gdje si Bona? Šta ima, gdje si je šefe? Jel ima Vujrum? Ma vas da. Ima. Voli. Jer nismo zakasnili. Ma nikad se ne kasni u životu. E sad mi najme rekao kada sam se poprala da najme pojedem, jel de? Ja. Jes Boga mi imao neku taktiku. Prošli put da sam, a ne mogu, ne mogu, zamjerit ću. On to samo misli na se, ako... Jes, jes Boga. Ništa, sve što danas manje pojedem, ponije. Samo da znam, pa ti vidite. Nema veze, ba, ajde ba, šta danas je naš dan žena. Jelbe. A sutra nek budne za muškarca. Dočeka me na svaku, pa ne mogu da vjerujem. A, pa moraš biti... Moje šefe, nemoj ovako ti nikad. domaćini, ja dok skidu obuću, njih nema. Ali ovamo je Haman, bome jest. O, mašala. Niste ništa onako takvi, ne nedostaje ništa. Ne, vidi kad dođeš kod pravi domaćina. Jel da? Pa ovo si ti zaslužila, zato što se malo sve popravila, nisko prije. Dobro je, ba čupo, nećemo se vrijeđati. Eto, ne mogu da vjerujem. Nije vrijeđa, ti daj kompliment. Aha, kompliment. Pa, evo ja ću ovdje do vas. Moj. Samo me i vi nemojte zezat ku čupo, inače ću zaplakat. Ne. A nisam jela. Da makar sita po neki otpoče. Pa, hajde. Imaš da biraš što hoće. Ima da. Šta ste ovo sve pripremili? Sve sraže, jel tako? Sve sražnja, imaš tu piletinu sražnja, imaš janje sražnja, eto što imaš, evo krastavica. Je li to sve domaće, čini mi se, ovo krastavčici? Sve imaće, sve. Imaće sve domaće. Nema ništa drugo. Sve. On nije samo on vrijedan, jel tako? Ma kakvi on, bon, on je to, on sam nama naređuje, a mi moramo ramo. Ima, kako? Ali ima priču ko pravi. More za petericu. Kad priča ti bre, on je sve. Jes, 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 tačno. Nego da ja vas pitam, jel vas zvao ko posle onog prošlog videa da kaže što je bolan zezu voditelj? Jes njega, nije nos, jes njega zvalo. Pa nisam ne išao na kameru. Nismo mi išli, jes njega zvalo, nos. Pa jesi li se pokajao što si prosuo voditeljku? Ne, pa sam te podikao. Jer to naše selo je sve zvalo. Eto, sad sam ti napravio... Ne, Bona mi ćeš se morat iz Vulkajde popravi sa pričama, neki možda u Zenici, možda jedino tako da ti halalim. Ovako neću moći ni dva ova janje. Za ne moraš za janje, evo, zaleć od to sve. Kod mene ko pogriješ i ko se ogriješ, joj Bona. Šalim se. Hikmeta, pere suđe, odmah s vrata žena pere suđe, bome je vrijedna. Nemoj više da čujem da si ti vrijedan. Nije, to je sad malo da ste vi došli. Dovijeva. Ja, zato je sve cakum pakum, nemoj ti meni to. Ko to naredi sve, glavni baja, sad sam ti rekao. Idi glavni baja da pitam, na koga je sin? Do sad nije na majstora, ako je zir, jer... Ko je kriv, majstori? Čovjek on se mi prisebi. Pametan momak isto ko i ja, pa što? Ešefe, bome pametan, da si pametan to stoji, a da si evo, da si na njega, ešefe. On je našao Adidu Ramza. Adidu, to sad mi je jasnije. On je isti Adidu Ramza. Znači, ništa neće ovako ko Zulkajd, malo pa... Pa dobro, njegov je, ali ima... Ne, ali da malo ovako, malo pa da baci bombu, ha, neće. Malo, tako treba. Još je malo. Ovo je Ramiz bio miran, isti on vidio svoj. Pametni su ne obojca, ima mi ono, svi haj volim, ali Jusufa unuka najbolje volim. Njega najbolje volim, imam i osmar, imam četvora prunuća, jel... Gdje je Jusuf živi, gdje je Jusuf? Pa je jučer što je bio. Je li on najstariji, najmlađi? Najprvo unuce, on je kod mene isti kod ide i spavao i mi smo sve kod nas hranili ga, mi kod nas sve spavao, sve dok nije moj Ramiz umro, dok nije već momak nastao, sve on kod nas bio. Ovi se rodio, on je kod njih, a Jusuf je sve kod mene, kod Ramiza. Je li ovako Jusufa pred svima izaberete? On je sam rastao za sebe. Sve, znaju oni svi dok je bio malan, oni kad se pobiju gor, kad smo bili na planini, ona unučar viću, ne, ne ubio nas tvoj Jusuf, ja sam vićem, neke. Oj, njeno, kuveli, a da li je Jusuf dobio? Ne bi bilo nek... Kako pečenje nisi jela nikad.
posaću. Već ćeš vidjeti. I zove mati. Ali da priznaš. Aj dobro, evo da ja malo jedim pa ćemo priču kasnije nastaviti. Nije teško žabu u vodu natjerati. Na roštilje, mo ne roštilje, na pečenje. I ja bolam kakva sam onako gladna i proždrljiva jutro, naručim grah. E, grah. I najela se žena, pojela pola hljeba, veliku času što bi se rekao grah, ali sad ne mogu. Ali ne mogu da odolim oči glade, tako da evo, pokušat ću da jedim i pečenje, a Boga mi vjerujte da mnogo žali. Nek se ti se graha, meni će više na ustane. Kaže, sit ja, sit moj dom diži. Završili smo, Boga mi obrok. Nisam htjela da vam pokažem šta je i koliko je za mene ostalo ili nešto ostalo, neka ostane tajna. Vidjeo je narod, šta imam da govorim, mislim, prisutni su sve vidjeli. Bože, ti sačuvaj, sakloni. Evo, rekao mi je Čupo da je umeđu vremenu otelila se krava. Ja moram da pogledam mala telad i valjda ćemo tamo, ne valjda, bez valjda, nastaviti naš razgovor. Vidi koliko je tijela naraz kao štiri. Telkice, vidi stvarno. Dvoje. E, gdje mi je sad ovdje supruga da mi kaže ko se više brini, ko se brini? Ja, što nije došlo? Eto. Žena se naradila oko nas. Čupol, jesi već pripremio hranu, sve, silažu? Sve sam pripremio. Sjeno, silažu, sve. Sve je to. Gdje je to? Čekam sad i ova da se otvori. Aha, još jedan oteljaju, mašala. I za zimu je spremno sve vidjeti, kao blizna. Jesu, bom, kao blizanci. Ovamo sam vidjela ovu tvoju radnju, prošli pusti radio nešto. Jel' tako? Muzilica stigla, vidiš, i muzilica. I muzilica si uzio. To ti maksimalno da olakšaš hanuli, jel' da? Mora se. Pa ova tvoja radnja, jel se radi šta od zadnjih dana uđe? Evo ovdje. Jel se samo odgubi dani? Ovdje sve moje. Viš mogu i sikire kuje. Mogu sva šta, eto. Stvarno? Pa ja, Boga. Kuješ? Pa ja. Ništa? Za sebe i neko dobro mi je rano. Aha. Ako ne radim, ako sad za... Za prodaj to, jel budu baš kvalitetne, onako da se to ne raspadi, da se ne istupi odmah. Pa znaš ti kako se ja prezivam? Ko, da znam. Pa šta ti? To je, jel nosim, taj zanat nosim u krvi. Pa to prezime nosi. Tako je. Kovačević, ko veli hoće da mi kaže za kovač, tu mu. Kroz R teče. Evo ovdje on nama danas pekao onaj, ono jagnje. E, tu je bilo graža. E, gdje si meni Čupo objasni? Kako se radi zapravo ova silaža? Šta je to u pitanju? Kako pa ne, ti ima ova mašina, ona žito melje, samelje ga. I to se eto tako to stavi da ovaj, nema zraka, da nagaziš. Ja sam to s bagerom nagazio, na sve što bolje što je bolje nagaziš. I tako ono eto bude zakrava hrana i...
žito se onako klas, sve ono, jel' tako? Sve, i klasura, i klas, sve se sve. Sve ide u to. Sve, sve. Koliko sve. To životinje vole da jedu, jel' to kvalitetno, ni? Ma kako, jeste. Nije to vole više nego... Ko mi meso? Ko sad ja tamo pečenje? A nije baš kao ti nešto si mi mršavo na njoj. Malo bolje. Malo bolje, malo bolje jedu. Malo bolje. To se preko, u ovom mjesecu, jel' to se tako pa napravi, ja, koliko odstoji? Pa to kad žito ono još, da ne požuti, dok je još ne malo... Ne smije da bude zrelo skroz. Da, još malo ono zeleno da ima, znaš. Uh-huh. I tako, eto, to se, to imaju... Ja nisam ovih godina radio sa mojim, onaj, ovim kombajom, ali onaj... Bili su ovdje neki ljudi sa onim velikim i to sam onaj, njih organizovao, platio i... Oni su to sanjali čak bolje nego što bi ja s ovim velikama mašinima. Uh-huh. I ne vem što, eto, i bale sam pripremio sve, sve ima, sve. Sve je gotovo, tu, sve si spreman. Mašine su tu spremno, sve. Je li poskupjala hrana za goveda, za hrana za... Ja, jedna ne poskupila je sve. Boga. Jel da? Ješto, da. Sve je poskupila, eto, znaš samo. Sve, Boga. Sve. Ali ti ne odustaješ, svejedno dobio si dvije cijelke, treća se očekuje, hoćeš prodati ili ćeš hraniti? To nije mes, gospodin Čajko. I nikad se nisam predao u životu. Glavni baja, jel? Glavni baja je selo, ja. Ja kažem baja, baja. Nisam predao u životu, samo gas naprijed. Ljepotice. Šta ti je, najbolje? Imaš cuke, imaš golubove tu po... Ja sve sam nemam pamet. Jaj, nečeste mi ovo. Kaže, imam sve samo... Nemam pamet. Šta reći, koju posluku porati? Ja sam danas, kaže, samo da kažem što sam pristala ovako da ja njega malo zezam, ljudi moji. Prošli put me dočekao razum, ovaj put još više. Jel' tako? Pa reko, sad ćemo na njegov način. U dobrom smislu, podigao sam te, popravila se, ja te vidim sad. Pa ja nisko prije, sam nešto bila ugrnuta onda. Čudo dosta je. Pitaj ko hrani telo. Od Bona isprosipa me. Ospašavaj priču, molim te. Ko se tebe smije nadira? Evo ovaj tvoj suprug kaže, glavni baja isprosipa me, ko ništa u mojoj vlastitoj ne priči. Nana malo, svijet ostaje, sad smo mi snaga jel ovog da. Svijeta. Tako Škarci je. Manje više, oni sad samo za nama imaju da idu. E, tako treba, gdje ti njega, Boga ti malo, kad ja ovdje malo koju... Pa sam se obrati meni, kad ga treba. Kad god te šta dirne, meni se obrati, da ja dadnem odgovor za tebe. E, heko ti sad! E, jesi vidio sad? Ja tebe moram podržati pomoć. Aj, sve. S jednom se borim čitav život, ali sudi, Boga mi teže. Ma, itri, ako je potrebno, sada ćemo te da ga zbog sam u zemlji. Aj, Dževana, izda ženski rod! Ništa, ništa, stavat ćemo se. Ja jesam ženski rod, ali bi bila na sinovsku stranu. A joj, pravda te... Ja ću ba vi momka baku. Neće, Eša je pravedan čovjek. Neutralan. Ja tamo li izlačim na pravednost, kaže neutralan. Ovdje, ne daju se, ne možeš ti. Ma ne mogu nad nas, kako to? Sve što je nahrala tijelka, nešto... Jesam, porasli su već. O, nije, jel da je glavni do gore da se brini najviše o životinjama? To, ne zna ni gdje šta povezano, da zna gdje šta... Ma znala je sam nama ja. Ženska, odma sam ja skončala da tu žensko... Tu nama muška glavni. Ruka ne treba uštav. Nek se pobrine za hranu jest, tu, jel da? Pa ništa dosta više, dosta mi to. Se i dovući, pa jedno, mati opet vadi. Pa dosta mi što moram razmišljati o njima svima. Eto, aj reci da nije tako. Nemoj tako, ja tebi vola. Pa ja njemu dadem svako jutro pola matke da se on brine i za ome. Jel da? A ja što dostigo. E, to vidiš. To je uzajamno ba sve. Kropu sam skroz. Sve. Nek sam i živi i zdravi oni. Svi u kompletu. Tako je, bagaj. Nako staš. Dovući. Neko ono, i tako da se uskladi sve u jednom. Naravno. Vi ste znači ušta, ko mu uze?
Pa dobro, ona pokude mi. Aha, znamo mu da moja to završi. Ja ovako pokidam. A dobro, sad smo uzeli muzilicu, nije sad prvo. Ja volim uštelj neko. U letu mi su, Boga, cijelo ljeto ja i ona, ko djeca radi, nije, mi smo sve sinovi sabrali sa ome. Priko 2000 bali se oni dobu. Ja ostanem u kući, metnem ranu, uštelu, oni odu na njegu djeca. Svaka čast. Zato silažu, žita, imam još 20 dumova žita da uberem. Ono sam u silažu stupka. No. Aha. Boga me tu najviše, ja i ona, Boga me tu mama ostane ovdje u kući. Ja ostane, dovadi, ona, ja ostane, metnem im jes, kao. Hodi Bona ovamo, Hikmet, da samo, da za kraj mogu da se ovako, da vas pitam. Pa ko će? Zulka, ajde. Koji ti si nas danas pozvao na ručak? Supruga je Elde bila isto onako glavna oko te pripreme i toga. Pa kako će biti glavna, ja kupio, ja ispekao, ja sve, nemoj se tamo pići. Pitanje dio na kraja, početak je manje više. A ja kad sam došla, samo je ona, sve, ti si samo sve. Pa nisi ti došla na vreme, to je problem što vi žene uvijek kasnite. E vidiš, pa dobro, evo, ja ispravio si me sad. Jesi bila došla na vreme, nisi. Pa nisam, sreća pa je ostalo. Nije. Jeste vidjela ko je tebi iznosio, ko je tebe ugostio, ne imam tu šta dalje pričati. Možda sam ja tebi zato kažem, nisi vidjela ko je otišao po to, ko je to kupio, ko je to doveo, to nisi vidjela tu. Prepuneš od tu stranu. Presjeci! Dobro, čupo! Ja sam ovo nekako si mi rekao prošli put čim si Dijana, vala bit će neki ražan. I stvarno si joj to opravdu tu, je li tako? Ispošto boje. Jeste. Viš da imam dva obraza. Tako je. Oba čista. I što kažem, tako mora biti. Svaka čast, vala. Na riječi je nema šta. Jeste. To jeste. U mene ja kad reknem tako zadnja i gotovo. Svaka čast. A dobro u tome što i supruga neće reći ništa, poburiti se, ni mati je u sebi, lahko je tako. Pa dobra, i ona to konca i mijenja to neće. Ma ja, nemaj sad. Da mi mu je šta god naći, ali čopavo i na lijevu i na desu. To mi je bilo. Konca sam je zamjerila, već, popravlaj se. Nisko onda. Mislim da bi to bilo to, dosta je. Došli mi ponovo u Srnice, baga mi bili pozvani na ražanj, jeli smo kod Čupe, kod njegove divne Hanume, majke, sina, fino su nas ugostili, razgovarali smo fino, onako opuštena priča, tu priču smo naravno donijeli vama. Toliko smo mogli, ovo ostalo, mi smo se žrtvovali, naravno kao i uvijek. Ja se nadam da ste mi uživali u ovoj priči, zanimljivom razgovoru i da ćete naravno ostati i dalje pratiti program televizije Tata Brada, podržati nas, naš rad, dali komentarom, lajkom, pretplatom na naš YouTube kanal Tata Brada TV. Svakako, ukoliko imate neke prijedloge i željeli biste gledati određene osobe, zanimljive priče u programu naše televizije, slobodno nam se obratite, javite da li komentarom, porukom, pozivom na broj koji imate u opisu ispod naših videa, mi ćemo doći. Hvala vam na pažnji, veliki pozdrav, šaljem vam iz Srnica.